Zdravo svima, ja sam Milica Ulemek, članica Pobunjenih čitateljki i danas ću razgovarati sa Aleksandrom Jovanović, dramaturškinjom i spisateljicom i pričat ćemo o horor i fantastičnom žanru u književnosti, filmu, serijama i uopšte pop kulturi. Zdravo Aleksandra. Zdravo Milice. Pa hvala ti što si došla i evo htela sam samo da te pitam, znam da si bila na manjem ili možda i dužem putovanju vezano za predstavu, da si imala premijere, pa kako je to prošlo, kako je to išlo? Pa evo još svodim utiske, da, pa bila sam u tom pozorišnom procesu koji je trajao negde 2 meseca. Radili smo u Kruševcu, to je koprodukcija Kruševačkog pozorišta i Gradskog pozorišta Semberija u Bijeljini. I u pitanju je Šekspirov komad, manje poznat, rekla bih, njegova komedija Vesele žene Vindzorske, za koga za taj tekst mnogi šekspirolozi tvrde da je najslabiji Šekspirov tekst, to je jako zabavno. Ja ću sad krenuti kao o tome da pričam, iako nam to nije tema, ali jedna ovako zanimljivost gde je to zapravo naručen komad, tako se bar priča, od kraljice Elizabete, koja je naručila tu, tako da kažem, komediju za neku svečanost gde se vitezovima dodeljuje nekakvo ordenje, taj red podvezice, tako se to zvao. I Šekspir to napisao, čini mi se, 18 ili 19 godina za 14 dana. Znači, me već tada u 16. veku, krajem 16. veka imamo pojam naručene književnosti, naručenog dramskog teksta za novac, pretpostavljam. Dobro, da. Tako da mnogi šekspirolozi kažu da se tu vidi ta brzopletost, da to nije najpritegnutije i tako. To i meni je bilo posebno zadovoljstvo da radim adaptaciju tog komada, jer smo radili tu svašta nešto, nije to bila, znači, niti neka nasilna aktualizacija koja se obično sreće kada se radi Šekspir, naravno nije pohar, to ne bi imalo smisla, nego smo smestili prosto komadu, kako ja kažem, vesele hollywoodske 50. Gde je sve u 2D, sve je lažno i mnogo smo se oslanjali na ovaj televizijski format sitkoma, koji je nastao krajem 40. a popularizovan je sredinom 50. godina. Sad ja ne znam koliko, pa neću ni da pričam više o ovome, ali sam sad htjela da uđem. Ne, to sam te pitala u stvari isto zato što znam da si ti napisala roman Crna ptica i sad taj roman ima elementi fantastike i horora i on sam se sad pitala da li je to, pošto si mi ranije rekla za predstavu, o čemu li je ta predstava i da li je uopšte kao, da li je moguće da je predstava horor, kao da li ima elemente horora i da li si možda razmišljala da napišeš neku, i uopšte kao koliko predstava ima kao hororičnih predstava, kao koliko ima. Mislim, evo ja recimo sam se setila samo to kao, one predstave, to kao The Cursed Child, je li tako nešto kao, to je ono što ima fantastiku, ne znam. To nije bio i musical? Musical je, da, ali je kao valjda neki, mislim, kao u teatru je, mislim, kao u pozorištu je i onda znam da je neka moja prijateljica išla da gleda, ona je bila oduševljena, bila se na magija, dežava oko tebe i onda kao, ali ne znam, ja recimo, sad nisam toliko upućena, ali kao ne znam koliko ima ta dva recimo žanra u, ne znam, pozorišnoj umetnosti. Da, dosta se spori oko toga da li je moguće izvesti horor u pozorištu, jer imate tu prosto pozorišnu uslovnost prvo da sve dešava pred vama, da je ono, da svi elementi na sceni imitiraju neku stvarnost i vi ste apsolutno svesni toga i na to pristajete. Znači, mi pristajemo da je to sad bazen, iako vidimo da je to neko bazenče. Mi pristajemo da je to šuma, iako imamo 2 lampe koje svetle, to su sad, ne znam, neka bića i tako dalje. Prosto, da li je moguće istinski se uplašiti u pozorištu? Ja mislim da zapravo jeste, ali ne klasičnim horror elementima, već nešto malo drugačijim. Ali ja sam zakleti žanrovac, tako da ja sve što je, da li čist, da li hibridni žanr, da li taj zamuljani žanr, ja volim i vrlo rado se bavim njima, eto. Dobro, mislim, isto sad to kada si pomenula, kao kako se, u stvari, kako mi pristajemo na tu kao zabludu, mislim, vidimo da je nešto, jedna stvar, znamo u realnosti šta, ali kao prihvatamo da je to sad nešto potpuno drugo. Mislim da je to dosta ono vezano i u fantastičnoj književnosti ili kao spekulativnoj fikciji. Eto sad kao koriste taj termin spekulativna fikcija, u smislu sve fantastične književnosti stavljamo to kao neku književnost koja je u stvari
znači koje prikazuje neki svet fikcije koji je sličan svet našem, ali ima neke svoje posebne zakonitosti na koje mi pristajemo. I to kao imamo, ne znam, normalno je onda da vidimo u tom svetu, ne znam, neka čarobna bića, ne znam, putovanja kroz vreme, odlazak na druge planete i te neke stvari. I onda mi je zanimljivo, na primjer, kao mi prihvatamo to i sad sećam se, ja sam razgovarala sa nekim ljudima koji se ne bave, koji se nisu toliko ni čitali, ne bave sad književnošću, onda su oni, kada je postao popularno Game of Thrones, kao, ja se sećam, ukleti kao, ali kako sad dođe zmaj? Pa kao, ali dođe zmaj, to ti je to u tom svetu, kao to je to normalno, kao ne, ali kako sad, kao to mi je baš glupo. Ali čini mi se, recimo, ne znam kako tebi sad, što se tiče ti neke fantastične, ajde, kao i književnosti i u seriji i filmovi, čini mi se sad to mnogo prisutnije nego ranije. Ne znam sad kako je to tvoje. Kako misliš? Pa kao da ih ima mnogo više, da su mnogo brojniji, kao da ima mnogo više serija i da mnogo više ljudi prati. Ne znam kako je to, koje je tvoje mišljenje? Jel pratiš ti nešto ili si pratila? Ja moram. To mi je posao, ali i naravno volim. Ali jeste, pa to i nije samo zbog, pa mislim jeste zbog hiperprodukcije, ovo što sad ne referišem samo na Srbiju, to je svuda u svetu, prosto i serije i filmovi jesu produkt i koliko god da su umetnosti, koliko god mi ih tretiramo kao umetnička dela, oni na kraju krajeva jesu proizvod i jesu deo te filmske i televizijske industrije koja, mislim, je kapitalistička tvorevina kao i sve oko nas, tako da to što se tako štanca i što se platformama omogućava korisnicima, da ne kažem publici, da gledaju i da konzumiraju, da se tako odvratno izrazim, te proizvode, to je prosto, ja mislim, i radi profita i onda i dostupnost veća, masovnija je produkcija, ljudima je prosto lakše da, evo sad ako uporedimo sa pozorištem, da se pretplate na Netflix, HBO, odnosno sad Max, Prime, Disney Plus i da prosto gledaju i da binđuju i da tako, eto, samo primaju taj sadržaj. Sad koliko sa ljubavlju, koliko kritički, koliko promišljeno, to je sad drugo pitanje, ali mi se čini da je intuitivno filmska i televizijska publika obrazovanija, makar intuitivno, od pozorišne. To je nešto što sam primetila, da se mnogo teže kapiraju ti neki pozorišni znaci koji bi trebalo da su očigledni, posebno zato što pozorište postoji toliko godina, a film i televizija, evo, nešto više od veka, dobro, sad se već to i vreme ide i ja to primećujem, ali nisu još uvek neke osnovne postulate pozorišta, čini mi se, prihvatili, osim ako nije u pitanju klasično pozorište, a za film i serije, posebno žanrove kao što su horor, fantastika, mi intuitivno znamo, to je ono kad smo mi bili klinci, pa sad kažu ovaj horor film je predvidiv i zato je loš. Zato je dobar, zato što konvencije žanra diktiraju te neke predvidivosti koji treba da se dešavaju da bi prosto to bio taj žanr i to su neki kvaliteti. E sada, da li mi imamo neku subverziju tih konvencija, da li imamo neku dekonstrukciju, to je sad druga tema. Ali to što ljudi uočavaju intuitivno pa kažu pa ja znam šta će se desiti, znači ja sam pametniji. Ne, to tako je postavljeno. Tako da, zato što je tipska, prosto neki tipski situacije. Tako je, imamo te okvire koji su jasno određeni i što ja volim kod žanra, tako da. Da, dobro, da, zato je, pa da, i postoji neke predvidivost donekle, da, i onda i dobro, i neki najbolji možda i filmovi serije kad je malo iznevere neko predvidivost, onda budu još, kao onda su negde poluhibridni su, ali možda da bude zanimljivo. Ali 80% konvencija se ispoštuje i onda ovih 20 dođe kao bum iznenađenja, da. Dobro, da, mislim, ja sam, ovo što se tiče ove, mislim, sad horor serije koje su popularne i uopšte kao ovih fantastičnih, nekako sam gledala da dosta, bar nekih mojih okruženja, se ne kažem da većina gleda, ali kao da je nekako postalo nekako to uobičajeno i da čini mi se možda kao da i to zavisi neke kao stvari koje se dešavaju inače u društvu. Ne znam, recimo ona serija Sluškinjina priča koja je nastala po romanu Margaret Atwood. Ona je, čini mi se, 2016. tako nešto, 2015. izašla, a tad je u stvari Trump prvi put došao kao predsjednik i postavljeno da su oni valjda nekako je buknulo, ona je bila popularna tada baš, valjda zašto su oni kao nekako malo je povezivali taj segment kao bojali su se, mislim, i totalitarne vlasti, kao što recimo u toj seriji baš prikazano.
Pa da, i onda je sad zanimljivo, baš mi je zanimljivo jer je ta nekako krenula je neka tu dosta, dobro sad fantastična i horor, ali i ta neki prikaze, česti prikaze baš distopija i te neke vrste i sad uopšte i horor elementi i fantastični elementi imamo i u tim distopijama koje se prikazuju, to je baš onako, mislim, pošto je to neka bliža budućnost ili dalja budućnost, ali kao uvek je nekako prikazana najčešće, ne znam, i lakše se mnogo prikazuju i češće te distopije nego u stvari, mislim, neke kao pozitivni neki primjeri. Sad, meni je sad samo to kao, recimo, čini mi se da, u stvari, ovaj žanrovi, da ih i volimo toliko jer daju prostora da nekako prikazuju neka društva koja, možda i neku satiru društva i kao neke mogućnosti za neke revolucije, za neke promene, ne znam sad koje je tvoje mišljenje, recimo o tom ili u toj seriji ili u nekoj drugoj ili u nekoj knjizi, ima ih. Pa ovako, što se tiče Sluškinjine priče, mislim, to je prvo jedna od mojih omiljenih knjiga, a drugo jedna od mojih omiljenih serija i Margaret Atwood je tu pametnu stvar dosta uradila, da to nije, to je lažna distopija zapravo i sve što je tu neobično ili začudno ili kako to sad ovo društvo ovako funkcioniše, kako Gilead ili Galad, kako su ga preveli kod nas tako, kako je to moguće, da su žene obespravljene odjednom, da se, kako je moguće da se, na primjer, religija koristi za kontrolu, pa to je sad jedan čudan koncept i tako. Sve te stvari ona i na početku kaže u romanu, sve ove stvari su se desile ili se dešavaju u nekom delu planete ili su se desile kao svuda na svijetu. Istoriji, da. Tako je. Tako da nije to ni distopija, ni to neka predikcija nečega šta će se desiti ako ne budemo paziti, to sve već desilo i dešava će se, nažalost. Ali zgodno je sada što izlazi ovaj spin-off, da kažem, po zapravo njenoj drugoj knjizi Testament, odnosno Svedočanstva, gde je moj omiljeni lik tetka Lidija, pa da, super je knjiga, gde ona sad glavna junakinja i baš eto opet je Trump došao i sad će izaći sve ima svoje. Kao da je HBO znao. Da, ili su možda pretpostavili. Da, ili jesu, prosto, pa moguće. Ali ta serija, mislim, ja se sjećam kad je izašla, kako, 2015-16, tako nešto? Da, mislim da je to neka bila, možda i 17. čini mi se. Moguće. Ja znam da li je bio letnji raspust, ja sam išla tada kući, kao i svi provincijalci, jel te, kad odu na mjesec dana kući, i sada da gledam ja malo tu seriju za opuštanje, mislim, nije se to desilo, i to je jedina serija koja nisam uspela da binđujem, nego sam epizodu po danu. Da. I onda se raspaznem i onda plačem, onda sam besna i onda sledeći dan nizom i tako sam učila sebe celo leto, ali sam je odgledala. Da, ne znam, ja isto jako volim Margaret Atwood i još jednu njenu, mislim, to je preporuka za bilo koji, ne znam da li si čitala taj roman, Antilopa i kosac. Ne znam, to je u stvari trilogija, nisam, to je kao prvi. Znam, ali da. I jako je teško naći, ja sam ga našla nekom, mislim, to sam nešto čitala kad je izašao, to je bilo pre, ne znam, 15 godina ili više i onda sam u nekoj svojoj biblioteci u bloku videla, bilo znam, jao, moram opet da baš sam se oduševila. I mislim, to mi je jedna od omiljenih knjiga uopšte, kao posebno njena i uopšte, kao baš jedna preporuka. Mislim, sviđa mi se taj prvi deo, posle sam čitala nešto i drugi, ali nešto nisam bila oduševljena, ali taj prvi sam bila baš kao eto, mislim, čisto ako kad voliš da znaš da je... Ja sam čitam njenu proročicu, koja nije baš tako, nema da sad neke elemente fantastike i to, ali meni fenomenalna. Volim taj njen, ne znam, tako podvijeni taj humor koji samo onako suptilno gađa njime i mislim, generalno njene junakinje, njeni likovi koji su tako i mrze sebe i vole sebe i tako postoje u svetu koji ih prosto, koji ih satire, tako da kažem. I to su ti neki večiti ratovi, sami sa sobom, sa sopstvenim telom, sa društvom, sa očekivanjima, sa strahovima, sa opasnostima koje nosi patriarhalno društvo, jel te? Da. Tako da, ne znam, ona je baš jedna od retkih spisteljica koje imaju te elemente fantastične, u isto vreme se tretiraju, što pogrešno po meni se nekad dešava sa književnom kritikom, da ljudi koji se bave žanrovima ili imaju žanrovske elemente u svojim romanima su onako kao neka drugorazredna književnost, čak i kada su, da kažem, nacionalno blago, kao što je Margaret Atwood, a mislim, to jeste u Kanadi zaista. Ali ona tretirana kao velika spisteljica, kao što i jeste. To mi je drago.
Jer inače bi žena morala, ne znam, da piše samo istorijske romane od državnog značaja da bi bila priznata. Da, ne znam, da oni ima neki ljubavni isto romane, to nisam čitala, ali dobro, i ljubavni romani uopšte i kao spadaju u neku vrstu žanrovske, opet mislim, književnosti isto nisu toliko vrednovani kao neki, ne znam, nešto što može potencijalno postane nešto što bismo nazvali klasikom, što god to tačno značilo, ali da, meni isto mislim da uopšte žanrovska književnost uvijek je tako nekako gledana sa visine, a u stvari ima mnogo odličnih i pisaca, spisateljica i dela i uopšte tih tema koje, mislim da se možda i malo i ljudi nekada, mislim, neke knjige su izabranjivane s razlogom posebno, mislim i tako neke koje govore i ne znam, mislim i čak ajde da uzmemo Orwella koji ono kao prvi govori, mislim tačno koliko govori o društvu i uopšte. Da. Ali meni je sad zanimljivo to kada govorim, ne znam, o distopijama i sa tim elementima, uvek nekako tim distopijama ima elementa i fantastike, ima elementa horora, jer ima tog nekog teskobe, terora, svi se mi bojimo tih nekih situacijama u kojoj možda kao dolaze, nadamo se da ne dolaze, ali kao po svemu sudeći izgleda da dolaze. I onda mi je recimo zanimljivo kako niko, ne znam da li si sad primetila utopije kao ili nešto, sad ne znam, ima neka, to utopije kao god nazivali sad, ali kao retko ko je, u stvari ja ne znam nikog osim Ursula Le Guin, ona kao leva ruka tame, ona je u toj nekoj knjizi napravila neku vrstu utopije, prikazala je neku vrstu utopije. Sad ne znam da li ti možda znaš neki primjer ili na primjer zašto ljudi ne pišu ili ne prave, na primjer, neki film, seriju u kojoj bi ti imala, recimo, da gledaš neku utopiju, kao? Pa ja mislim da ih imamo dosta, samo što, ne znam šta ti misliš, a mislim da utopija neodrživa. Da, to je sad kao... I onda počne kao lažna, kao utopija koja se srušila iznutra ili iz polja i ispostavi se da nikada nije bila to neko savršeno. To je neka utopija koja u stvari onda postane... Da, to mi je, mislim, kao sad postoji ta neka razlika u terminu utopija i utopija, kao utopija kao neodrživo mesto, nemoguće mesto, a utopija kao neka vrsta mesta koje je moguće, kao željeno. Kao utopija u smislu da će to biti mesto koje je proces, kao neko stvara, kao recimo nekakva, ajde da kažem šta god, država u kojoj nije sve idealno, ali koja kao pokušava da kako mi zamišljamo Skandinaviju, to je to. To, da. Tako nešto. Ali sad mi je ono zanimljivo da nema nijedan, da li bi možda bilo kao, je li dosadno? Bilo bi dosadno možda prikazati tako nešto. Ne znam, kao u fazonu samo nema sukoba. Apsolutno jeste. Mislim, prosto da bi se kao priča desila, zapravo mora da se dešava i sukob mora da postoji. To, da, kao neophodno. Da, to mi je onda kao, i onda mi je sad zanimljivo to uopšte, ali opet gledam, recimo, ako gledamo kao neku, kao ajde, ako je utopija neko savršenstvo, ne znam ni ja, onda gledam opet, recimo, setila sam se Modern Family, to je sitcom kao neka, ali oni su kao, mislim, savršena porodica. Mislim, one kao imaju sve neke elemente, oni se trude da budu savršeni, to je sad američko savršeni, mislim, zapadno savršeni, ok, neću da ulazim uopšte kao u sve problem, ali kao ljudi gledaju i zabavno im je, kao što onda nemaš... Kao što onda nemaš nešto kao nekako čini mi se da tu nekako manjka, ne znam, recimo, kao mogućnosti da se zamisli nešto što je... Pa Modern Family, odnosno njihov taj kako da kažem, mikrosvet gde oni žive, svi ti likovi, jeste neka vrsta utopije, bar za nas koji gledamo ovde to sa Balkana, ne samo to što oni žive u tim nekim savršenim kućama gde oni opet nisu prikazani kao najbogatiji ljudi, oni su neka viša srednja klasa i većinski, su beli i nemaju problema sa novcima, imaju problema prosto u odnosima, neke mane njihovih karaktera dolaze do izražaja u nekoj situaciji, onda sad to bude smešno. Ima mnogo tih, ja volim te mini plotove u svakoj epizodi, pogotovo u sitcome. Sitcome generalno volim, gde sve reši do kraja epizode i onda to daje ogromnu utehu i znaš da će opet doći do neke nezgode u sledeće, ali će se rešiti. A posebno te porodične, da kažem, serije, naravno i Friends i How I Met Your Mother, gde su više kao ljubavno-prijateljski odnosi, ali ovde gde je porodica i to tako velika porodica, svi međusobno podržavaju, iako, ne znam, bi jedni drugima nekad iskopali očaje, tako da kažem, mada ne ni to, jer oni su ipak pristojni belci Amerikanci, pa neće kopaju oči, možda Gloria jedino, ali koja opet ima dozvolu, jel ta bude takva.
ali prosto to nekako nas teši da će sve ipak biti okej. Mislim, zato i sitkom i služe negde. Da, i onda zato mi recimo, ako ti gledaš, to se setila kao nekog primjera, kao, ali ako gledaš to i okej ti, to ti je neka vrsta utih i kao pustiš mozak na to, što se kaže, kao bukvalno samo uživaš i Jest. Onda mi je kao, pa dobro, da li bi moglo nešto se napraviti da je SF tako, a da bi ljudi gledali. To mi samo bila kao ideja, kao, znaš, kao prosto, da li bi ljudi kao mogli da li bi to bilo interesantno, neki Marsovac priča s nekim, ne znam, ljudima sa Venere i kao sad, mislim, šta tu, mislim, čak sam samo kao ne znam, samo mi je palo na pamet kao nekakva blesava ideja, da li bi to moglo da bude, jer kao, da li bi moglo nešto da postakne ljude da malo kao pozitivnije razmišljaju, optimističnije, da preuzmu nešto, kao možda tako, ne znam. Ja nisam sigurna da to već ne postoji, onda zato ne smijem i onda zato ne smijem ništa da ti kažem. Možeš to kažeš, šta ima veze, ako se ja nisam pripremila dobro. Mislim, pa ne, ja apsolutno sam došla blago rečeno nespremna, ali rekla bih da postoje mnoge animirane serije koje su smešne u neka tako poluutopijska društva, gde se opet dešavaju te neke zgode i nezgode intimne i od tog porodičnog tipa, ljubavnog tipa, ali je samo društvo okej. Ne postavlja se to pitanje, koji su možda u formi sitkoma ili nekom drugom kraćem formatu, ali animirane se. Mislim da baš postoje dosta tih i takvih, ali i pala mi na pamet ona, ne znam da li si gledala Hildu, ona devojčica. Znam da to je, ima i... To je po meni prilično tako. To po stripu? Da, ima, da, a ovo je serija. Što je grafičko i... Jeste, grafičko, da. I ona rešava tu sad neke, opet, probleme, te magične, fantastične, ali je sve vreme jedna prijatna atmosfera, jako je utešno, kako da kažem, taj svet gde ona živi, pa ta animacija nešto prelepa, se ona druži s ovim njenim drugarima i postoje problemi koje treba rešiti. Sa tim svetom ništa nije problematično. Tako da ja mislim da bi to bili neki primjeri tih svetova koji su slični našim, imaju neke probleme, ali prosto funkcionišu. Ne treba srušiti sistem, to hoću da kažem. To je dobro, da. Mislim da ih ima. Evo sad sam u prevozu baš dolazila i pričao mi neki čovjek u autobusu kako treba slušati sistem, baš mi je bilo super, hvala vam, okej, za dobro jutro, Ne, to se nikad ne zna, pa ja tako kad se vozim u kao gradskom prevozu ili u taksiju ili ovako generalno u prodavnicama, ja uvek opipavam teren. Kad krenem s nekim slučajnim prolaznikom i onda ne znam gde stoji i kako i onda lagano, pa se nešto kaže i tako. Ali jeste, da. Inače, samo anegdota koja možda nije anegdota, možda neće biti nikom smešna, ali kad smo već kod Game of Thronesa, kad si spomenula zmajeve, drugarica mi je pričala, se vozila s jednim taksistom koji nije mogu da razume gde su naše te zmajeve i da ih dovedu. I šta sve ima tamo na zapadu i kako oni sad gde uzgajaju te zmajeve. I on je bio stvarno šokiran, oduševljen serijom, ali kako te zmajeve ste vi doveli tu kao super. Što je meni neverovatno, potpuno, mislim, zapravo mi se dopalo to, da čovjek stvarno veruje u to. I to je nekako još jedna moć i medija i mislim televizije i filma generalno, umetnosti generalno. Da, jeste, dobar primjer. Super je neka, mislim. Dobro, da, okej. Pa jeste anegdota, moram priznati. Dobro, ovo što si spomenula sada i za serije, i to ne znam da li, sad je jako popularna serija Arcane. To je sad izašla druga sezona, ne znam da li si Nemoj da mi spojlaš, ne, ja sam prvu donekle gledala i oduševila se, ali ja ne znam iz kog razloga sam ja prestala. Ne mogu da se setim toga i sad je izašla druga i već vidim kako izgleda, vidim neke kritike, neću ništa sebi da spojlujem i sad kad budem našla malo vremena, samo ću da je u cugu. To, dobro. A znam da je dobro, već znam. Pa dobro, a sad ne znam, mislim to kao kad govorim o nekim popularnim serijama i to mi je palo na pamet i palo mi je pamet sad ove horror serije i to i From. Kao to je sad mega popularno i ja sam gledala tu prvu sezonu. Ne znam sad koji su tvoji utisci, šta ti kao, misliš uopšte o seriji, kako ti je, ili imaš možda neku preporuku za neku sličnu, pošto sad to ljudi su baš onako krenuli da gledaju, baš se zarazili se vi. Ja baš i neki ljudi koji nisam očekivala, koji kao spavaju loše otprilike i ne mogu da gledaju horor filmove i serije i oni da. Pa, ja sam gledala tu prvu sezonu, počela drugu, pa sam odustala, jer zaista kad toliko ima te stvari koje izlaze, mora neka selekcija da se napravi, prosto ne može sve do kraja. Ja bih to volela, tako je meni bilo, mislim, tako mi je sa knjigama, mora da pročitam knjigu koju sam započela, ali ne mogu baš svaku seriju, posebno ako ima više sezona. A From
ima jako interesantan koncept. Mene je to privuklo, zapravo koncept, nisam znala sad gde će se priča odvijati, ali to da ste zaglavljeni u tom nekom lupu, u tom nekom fiktivnom mestu, gde su ta bića nalik nama koja love ljude iz nepoznatog razloga. Ja sam kažem nepoznatog, možda se to otkrilo. Mislim da je i dalje nepoznat, tako, kao suštinski. Zato sam i prestala da gledam, zašto postane repetitivno u jednom trenutku. Jer nemoguće, zanimljivo kod horora je misterija. Tako je. I onda čim se otkrije, mora se brzo privesti kraju ili ostaviti prostor za sequel ili nešto, ali opet se mora uvesti neki novi element. A ova čudovišta bića su prestala da budu strašna posle 5. 6. epizode. Mislim, strašno u smislu na način koji ubijaju, koji se pojavljuju u prvoj epizodi. Meni je to, na primjer, genijalno. Jako volim kad se malo po malo uvode delići, slagalice u priču, posebno u serijama gde stvarno ima prostora da se ne ispriča sve odmah, da se odmah ne da ekspozicija, posebno ne u dijaloškoj formi, mislim to je ono najgore moguće rešenje, ali kada ide onaj šerif sa onim zvonom i ti se pitaš šta je to, zašto se svi zatvaraju i onda ova jadna porodica koja je došla tu i mene stvarno bilo strah kad ono drvo, jel te, položeno je znak da nema nazad, nema povratka. I stvarno sam zamišljala šta bih ja radila u toj situaciji. Realno bih umrla posle 2 dana. Dobro, realno bi se to desilo. Osim ako me ne bi stavilo u neku kuću pa kao par dana da se preživi. Dobro, ali morala bi da budeš neki tipski junak u hororu. Znači, s obzirom da si žena, pa sad, znaš ono kao plavoš uvijek umre prva, tipa. Da, i to dobro, neki tipski, dobro, pazi, crveno, imaš kosu, okej, možda bi i preživela, znaš. Ne. Dobro, Final Girl sada, danas u 2024. godini, stvarno je pretrpela mnogo promjena. Preduslov je bio da bude čedna, nevina, promućurna i tako, da prosto drži se nekih moralnih vrednosti. To stvarno sada više nije slučaj. Mislim, jedna od mojih omiljenih junakinja, moje omiljene filmske franšize Scream, znači, Sidney Prescott nije nevina. Mislim, to i cela poenta je subverzija, jel te, tog žanra i te konvencije zapravo da samo nevine devojke mogu, ili momci, jel te, mogu da prežive horror film. Ona je svašta nešto, ali je pre svega autentična, svoja i preživljava zato što je, mislim, pametna i zato što ima iskustva i zato što je morala da se snađe, a ne zato što je određena tipski tako. A iako jeste lažno tipski određena, tako da Scream inače stvarno moja omiljena franšiza, osnovno prva 2 dela, tako da preporučujem svima. Neki ljudi gledaju Harry Potter, gledam i ja za utehu, ali Scream je pre svega. Dobro, okej, zanimljivo. Evo, dobro, baš sam htjela da pitam, što gledaš kao ili čitaš horor književnost? Kao što, na primjer, mislim, ja kao jasno mi je donekle, ali onda ipak, ja sam i recimo tih ljudi koji ono kao uzmu posle, ne znam, i ne mogu da spavaju, onda sam dajte mi neki krst, kao nemamo krst u kući i to. Kao pukao se iz fazona i obožavam da gledam sve jedno. A dobro, to sa krstom, mislim, to su ovi katolički guilt tripovi i njihovi ti religijski horori, jer stvarno ja ne znam, meni je to fascinantno od ovog egzorcizma pa nadalje, mislim, sve ove franšize koje postoje, ja ne znam šta je toliko strašno, jer u katolicizmu đavo je nepobediv, ne znam da li si skontala to. Znači, ti ne možeš da ga pobediš nikada. Da, vidiš, nisam razmišljala. Mislim, da imamo sve te demonske sile koje, ne znam, napadaju običnog čoveka, njegovu porodicu, jer ne daj Bože porodica da se uništi. Mislim, to imamo i kod nas, ali nemamo mi pandan tome u pravoslavlju. A možda bi moglo neki religijski horor da nastanu kod nas. Mislim da bi bili dobri. Mislim da ima mesa za to. Ali ovamo prosto vi imate krst, svetu vodicu i kao par stihova iz Biblije. To je sve, to je celo naoružanje, a oni imaju, ja ne znam, armiju, đavola, to su prosto nepobedive neke mračne sile. I to je meni fascinantno gde se stavlja čovek, da li bio sveštenik, da li ne, pa traži pomoć od sveštenika ili kako već. Stavljaju su tu nemoćnu, unapred je osuđena propast, gde se ni Bog ni anđeli ne javljaju kao neki deus ex machina da pomognu, nego je čovek sam protiv đavola, a Boga nikad nigde nema. Kao i dalje
Tako je, ne javlja se i to je to. Ali jesu, mislim, oni služe da zastrašuju narod i super su u tome, smeju su ti katolički, religijski, stvarno, mnogi su odlični, nije sad moj izbor podžanra, moji su slasheri skroz, znači ja zapravo volim ove što nemaju fantastične elemente, jer meni je to strašnije, ali sam odrasla na Freddy Kruegeru, na Itu, odnosno Pennywise-u, to su stvarno neke figure zbog kojih ja nisam mogla da spavam u detinjstvu. Sad, što volim horor? Ne bih znala, mislim znala bih da kažem iz ličnog iskustva, ali generalno mislim da suštinska potreba kod dece, ajde pošto kao pišem za decu pa kod dece, da osim ovih osnovnih potreba za disanje, majčinim dodirom, hranom i slično, spavanjem, jeste potreba za pričom. I zatim to je taj saznajni moment to kao šta je svet, šta me okružuje, gde sam ja, zašto, i sad uopšte nisu to možda jasno formulisana pitanja zašto ja postojim, kao da li ću da umrem, da li neću, gde ide mama kad ode, kad će dođe kući, zašto je ovaj deda strašan u ovoj kući i tako dalje, pa smo se mi plašili međusobno, a i ta potreba za priču mi sad se i naslanja i za saznanjem šta je svet, za tom nekom potrebom da budemo uplašeni, to je sad, mislim, psiholozi to objašnjavaju šta se dešava kada se nama adrenalin podigne i onda odmah nakon adrenalina udari dopamin i mi smo onda srećni što smo se uplašili, zato su i mnoge dečije igre u plašenju, jurenju, žmurke, mislim, žmurke su horor igre, ja bih rekla. Da, i delo su, ono ima dosta horor. Tako je, pa mislim, ne znam, šuge, ledine, sve to, sve zarad podizanja tog adrenalina. Ali ono što je super kod horor književnosti, horor filmova, ove televizijskih serija za decu i mlade, jeste što deca mogu da engage-u, kako da kažem, u tom sadržaju, gde će se suočiti sa možda nekim strahovima, saznati nešto u svetu što nije najprijatnije, a u isto vreme biti sigurni kod kuće. Da, u svom ambijentu koji je siguran. Tako je, i onda je to, ja mislim, i pogotovo sa tim fantastičnim elementima još više, gde još, naravno, sad u određenom uzrastu deca nisu spremna da sad razmišljaju, mislim, o terminalnim bolestima, o invaziji, mislim, kućnoj invaziji, o kao serijskim ubicama i tako tim stvarima, ali mogu o duhovima, mogu o čudovištu, mogu o Voldemortu, mogu o takvim stvarima da razmišljaju. Ili, kao što je Neil Gaiman u ovom, odnosno u ovom predgovoru za Koralinu, napisao ono o zmajevima, mislim, meni je to fenomenalno. Da, bukvalno. Ja to obožavam, jer kao nije to poenta da li zmajevi postoje ili ne, nego da naučimo kako možemo da ih pobedimo. A ja sam se plašila isto kao mala horora, a moj jedan drug mi je rekao, ti moraš da gledaš, da me da gledam So, da gledam Hostel, mislim da gledam stvarno ovaj torture porn. Da. Filmove koja nikad nisam, oni nisu ni strašni, samo grozni prosto i to im je jedina namera da prosto izazovu tu reakciju gađenja i te uznemirenosti. I rekao, moraš to da gledaš, ja sam se plašio svega i onda kad sam to pogledao, nisam. I onda sam ja nekako, baš iz, ne znam, teranja sebe krenula da gledam horore. I onda već na fakultetu... Dobro, stvari nisi žela da se bojiš. Pa da, ali ja se plašim sve više i više i sve više uživam u tome, tako da ne znam koja je tačno pouka ovoga, osim da... Dobro, ne, odlično, mnogo toga si rekla. Osim da se osjećamo živim i kada se plašimo. Mislim, plašim se, znači, živa sam još. U suštini. Na primjer, da. A dobro, ispomenula se Koralinu i tu baš, mislim, rečenicu Gaimanovu, baš mi je to, mislim, ja isto baš volim to rečenicu, mislim, dosta toga objašnjavaju uopšte. Isto sam, pošto sam malo googlala vezano za te predstave i za horore, ne znam, fantastiku predstavu, ima i sad Koralina predstava, pošto to je u stvari kao roman, pa je napravljen u Beogradu, počelo da se, moram da se setim, samo mislim da je Dečije pozorište 2023. Kako ja to nisam znala? Ja to sad moram... Možda neka falš informacija. Šanse nije stvarno, znači kao Koralina, Neil Gaimana, baš sam se oduševila, mislim, to bi trebalo se, pretpostavljam, onaj film je onako napravljen kao od plastelina. Da, stop motion tehnikom. Da. To se snimalo i snimalo. Da, tu je baš potrebno i truda i vremena i novca, ali mislim odlično izgleda, bukvalno je baš super je. Film, ja mislim pa godišnje da li jednom da ga pogledamo jednom. To je meni bilo to 2009. izašlo tako, ja sad još bila, pa još osnovna škola u suštini.
Da. Da, ja sam nešto bilo tako isto smo, ali prvo sam čitala knjigu, isto nešto srednju, ali smo se oduševili kao bili. Da, ali meni, mislim, možda je meni film malo strašniji od knjige, ali zbog tog proširenja sveta, zašto tu postoji objašnjenje i zašto, imam ovaj lik ovog dečaka njenog komšije, čija je, jel te, baba, vlasnica, mislim, nekako, ja volim kad je svet jasno definisan i kad je određeno šta je šta i mislim da je dodatak tog dečaka onako pun pogodak i uopšte toj kući, zašto je ta bakica zapravo pristala da Koralina sa roditeljima živi tu, pa ona je htjela žena, mislim, je htjela da zaštiti unuka time što će ponuditi novu žrtvu. Mislim, to nigde se ne kaže tako, ali jeste motivisanije nekako i malo jezivije kada shvatiš to. E sad, mislim, ja sam sad pomenula tu Koralinu, to mi je bilo zanimljivo kao da ima nešto kao, mislim, na domaćoj sceni. Sad ja ne znam koliko si ti upoznata kao sa hororom i tim kao u domaćoj književnosti ili možda u serijama i filmovima. Ja sam vidjela neku seriju, zove se Blok 27 i kao horor, ali nisam gledala. Mislim, ja inače kao pola života živim u bloku, meni to nije uopšte kao, mislim, apsolutno razumijem atmosferu koja je horor, ali kao ja totalno kao blok, ono što god, ali posebno taj blokovi, oni stepenaste zgrade, one baš imaju tu neku određenu atmosferu da se napravi nekakav, ono, baš dobar horor. Pa ne znam, jesi ti gledala, možda li znaš? Jesam, naravno. Pa jeste te katakombe dole u bloku, veoma posebno ovi koji se i opisuju i kako su izgrađeni, mislim, pa gledaju u stvari, neću sada, pa sad ću, dobro, malo spojluj, okej. Zapravo neću, ali jeste to horor koji je karakterističan za Beograd pre svega, jer ti prazni, odzvanjujući prostori, hodnici, ti neki mračni liminalni prostori koji se i pominju i mislim koji su glavna tema u seriji, jesu neka vrsta horora. Blok 27, ta prva sezona je atmosferski horor pre svega. On imate, kako da kažem, tizuje horor, ali ga ne sprovodi do kraja. I jedan moj kolega i ja smo pisali zapravo scenariju za drugu sezonu Bloka 27, koji još nije snimio, ja ne znam zašto nešto odloženo bilo snimanje, ne znam hoće li se snimiti, nadam se da hoće, gde smo mi više ušli u žanr, gde je to baš obojeno horor žanrom i postaje skroz u žanru, ali znam da reditelj prve sezone baš insistirao da ne želi da ga upoređuju sa Stranger Thingsom, ne želi da bude dark, novi, da prosto neka priča koju on hoće da ispriča, da li iz njegovog detinjstva i tako dalje, gde ima te atmosfere, baziramo se na odnose između te dece, na neku sad možda drugu istragu, na neke grehe iz prošlosti, što uvek ima u svakoj seriji, ali neće biti full horror, što je sasvim validno, ali ja mislim ovo što smo mi pisali jeste. Tako da nadam se da će nekada ugledati ono svetlost dana. A inače, mislim, eto vidiš nisam znala, ali evo kao baš super, drago mi je da će biti drugo, moram pogledam prvo, nisam još, ali kao i to mi izgleda kao i da ima baš onako zanimljiv potencijal. Ja znaš možda još neke kao kod nas, tako neke primere ili, mislim, recimo ja sam sad saznala skoro da postoji festival Strave, zona Strave, čini mi se tako, da je to nešto pre 2 godine krenulo, da u decembru, i da je u stvari to onda domaći filmovi, domaći kao naše, pa mislim, znaš nešto o tome ili si imaš neke preporuke za to? Pa sad znam da je bila gomila tih uglavnom su kratki filmovi, koji su ili radili studenti ili nešto stariji i to je više, kako da kažem, uz neku ili malu podršku Filmskog centra Srbije ili skroz gerilski ili tako, uz podršku fakulteta. To su više, mislim, entuzijazisti to rade, prosto zato što nema prave podrške za žanrovske filmove, posebno kratke filmove, ko će to tako da finansira. I nisam gledala, znam, jedan moj kolega, zapravo moj klasić je imao film na tom festivalu, za taj film znam, ali nisam gledala ostale. Meni je to odlična inicijativa, mislim, taj festival Strave, imamo festival i fantastike, tako je. I ja bih to, mislim, ja da se pitam ko što se ne pitam, mnogo više novca bih pre svega uložila i u to, i u marketing, i u promociju, i zapravo posticanje umetnika da se isplati, da je vredno baviti se žanrovskom ili književnošću ili filmom ili televizijom. U televiziji mislim da najmanje toga ima. Sad pao mi na pamet film Zlogonje.
koji ima fantastičnih elementa koliko hoćeš. Jeste, da. Koji je radio moj kolega i zapravo reditelj s kojim sad sarađujem, Raško Miljković. Mi pravit ćemo 10 godina, ali radimo na animiranoj verziji Crne ptice, dugometražni animirani film, koji, kako kažem, nastaće verovatno za nekih 10 godina, kada njegova deca pođu na fakultet, otprilike. Ali smo skroz izmenili priču, gde sam ja sad, već kasnim sa tom drugom rukom, ako on ovo gleda, verovatno će me sad ukoriti, ali da. Druga ruka scenarija treba da bude. Iseći ćemo ove delove. Izmenila sam priču skroz, zadržala samo srž iz Crne ptice. Svet je sada drugačiji, kraj je malo drugačiji, imamo nove likove i ja to najviše volim da radim, jer ako bih se držala te knjige koju sam napisala 2019. a izašla 2020. Tako je, da. Baš sam htjela da te pitam i u toj knjizi, baš sam gledala, mislim, ja sam je čitala kada je ona izašla i mislim da je nešto smo mi na sajtu jednom zajedno sa nekom našom mladom polaznicom tada pravili kao neki intervju, pa oni su čitali na nekoj radionici. Suštinski to je roman koji je izašao u Kreativnom centru 2020. Onda sam videla to 2020. i prosto sam, evo Bože, 5 godina će skoro sad, kao... Čini mi se nekako kao da je bilo mnogo mislim da je bliže, ali dobro, vreme leti. To je zbog korone. Da, to je sve zbog korone. I mislim da kao nekako sam, to mi je bilo jako interesantno, prvo da, mislim, da si u tom romanu nekako opisala tu neku bitnu kao stvar posebno. Mislim, roman je za decu i za tinejdžere. Mislim, Kreativni centar je izdao, oni izdaju te, mislim, takva dela. I sad, bilo mi je zanimljivo da si ti u stvari tu kao temu gubitka bliske osobe, roditelja, tako predstavila. Mislim da si ubacila u stvari nekako u žan, i tu ima i žanra, i horora, i fantastike. I sad mi je bilo zanimljivo, na primjer, kako jesi imala ti neki, ili da znaš svesno, možda neki uzor, ili zašto si baš, mislim, dobro, sad znam da ti baš voliš horor, pa mi je jasno. Ali Koralina baš bila uzor, na primjer. To, znači Koralina, dobro. Koralina, da, i Knjiga o groblju. Mislim, to su dve... Vanilla Game, isto. Da, dve njegove knjige koje sam ja dosta, mislim, i u predlošku za, pošto je to Crna ptice prvo bio scenario, i u predlošku za tu, za sam scenario, za ispit, ja sam predlagala, pošto mi pišemo tu neki kao teorijski rad i pored scenarija, baš sam tu analizirala i Knjigu o groblju i Koralinu, onda I Kill Giants, i igračku novelu i film. Mislim, on je možda najreprezentativniji za tu temu gubitka kroz tu neku fantastiju koja može biti stvarna, nije stvarna, zavisi od perspektive. Za time se dosta poigraš. Ali meni je kod Koraline najviše bilo zanimljivo to šta se desi kad se tebi ostvari želja i nema nazad. I zapravo, staro 100 godina, pazi šta želiš, ali bukvalno to, kroz sada put heroja koji mi učimo na fakultetu, a i zapravo, mislim, svi koji se bave pisanjem ili stvaranjem bilo kakve sad umetnosti koja je narativna, treba da ga znaju. I to je sad taj prelazak preko praga, nakon kog nema, kada se neko odluči za avanturu, kao što se ova moja želja odlučila, da ona je umrla, to cveće, i tu je imala mogućnost da se vrati, ali prosto njena želja da vidi tatu jeste jača od bilo čega, tako da je ona ušla svesno ili polusvesno u nešto što može da je košta života. Sad što se tiče tih fantastičnih elementa, to je krenulo od toga, jer kada sam ja predstavljala profesoru ideje za scenariju, tu je sad bilo raznih nekih stvari, ali ja sam i krenula od animacije, iako na kraju bio scenario napisan kao zaigrani film, krenula sam od animacije i od rešavanja nekog ubistva i da neki duh zapravo kontaktira tu glavnu junakinju da reši svoje ubistvo. Meni je to bilo nešto jako zabavno i to sam htjela da bude i serija, pošto mi imamo mogućnost na 4. godini ili seriju ili film. I onda sam ja to htjela, nešto mi to nije funkcionisalo, tako da ti elementi su već bili tu. Ja sam znala da imam dečaka koji je duh, znala sam da imam tu neku devojčicu koja je tako začudna, znala sam taj okvir toga mesta u smislu tog malog gradića koji je naravno uvek moj grad, ali je bezimen i skroz nekako fiktivno obojen, mislim Vranje ne izgleda tako uopšte,
Mislim, dođite dole pa ćete vidjeti kako izgleda, ali ovo je malo romantizacija neka toga. Kako ja kažem, gotska bajka za decu. Imate neke gotičke elemente, što mi jeste velika inspiracija bila i ne znam, Edgar Allan Poe, na primjer, jedan od većih uzora. Ali sama ta priča o ocu, to je nešto što, mislim, prvo što je meni blisko, što mi je poznato, jer sam ja izgubila oca kao mala. Da, lična priča. Kao beba, nisam imala 12 godina, ali mogu da zamislim koliko je to gore. Kada se taj neko već poznaje i intimno i da samo bude otrgnut od tebe. I onda sam prosto zamislila tu devojčicu koliko ni ne želi, niti ima kapaciteta da se vrati u realnost. Prvo ona sama sa sobom. Koliko mora da je frustrirajuće kada niko oko tebe neće da stane i da samo kuka sa tobom. Ili da prosto, eto, samo kaže da je to sad nešto, jer kada stvarno izgubite nekog, posebno kada je to neko vama blizak, vi stvarno hoćete da ceo svet stane. I mi sad imamo situaciju, evo, na primjer, da je nastradilo 15 ljudi, gdje mi s pravom hoćemo da sve stane. Da, tačno. I sad, mislim, tu sad ja vidim veličinu, ajde, ljudske empatije, gde mnogi ljudi ne znaju te ljude, ali je negde i dužnost i potreba da pokažemo i solidarnost, da pokažemo borbu, da pokažemo da se ne plašimo. Sad ovde, u slučaju kao ovog mog romana, ovo jeste saobraćajna nesreća u pitanju, ali prosto nije stvar zbog ona možda zaustavi svet, jer svi odbijaju oko nje da se to desi, pa čak i njena majka. Koja samo želi da želja nastavi dalje, pritom rođendan ju je, hajde ti budi vesela. I onda negde sam samo htjela da govorim o toj patnji prosto koja se dešava u 4 zida kad prosto ljudi nisu spremni da stanu i tuguju, a i ne znaju kako da ti pomognu, jer ono što sam ja doživjela u osnovnim školama jeste bilo neko izbjegavanje tih i takvih tema. Ja ne znam sad da li češći su razvodi danas, ali u moje vreme, sad već mogu tako da kažem, nije bilo mnogo dece razvedenih roditelja, a kamoli dece sa mrtvim roditeljima. Što je, mislim, dobro, to drugo je dobro. To drugo je i treba tako da bude, naravno, ali stvarno nije bilo mnogo razvoda. Da, ili ako je bilo, nije se govorilo i to je kao neko bilo tabu tema. Da, niko ne želi da gleda ljude koji pate. Da, koji se bune i koji prosto pričaju nešto šta ih boli, šta ih tišti. Da, mada recimo u tvom romanu ti baš to dobro prikazuješ u stvari kako ona nastavlja dalje. Mislim, znači to je prosto jedan period gde mora da se prođe prosto gubitka, u stvari patnje, prihvatanja i bese, svih emocija koje idu s to i onda na kraju, jer na sreću život... Ona mora da prihvati konačno smrti. Mislim, to je njen negde zadatak, ali ona kaže ja ću i dalje biti tužna. I kao doći će trenuci kada mi opet sve izgleda kao da nema izlaza, ali sad znam da će nakon toga dođe neka svetlost. Ali u suštini, mislim, želja možda ne bi morala da prolazi kroz sve to, da je, na primjer, škola reagovala ili da je majka reagovala ili da je, ne znam, da okruženje je bilo adekvatno. Tako je. I ja mislim da je to što je ona imala svoju avanturu, njoj svaka čast. Ali stvarno mislim da je ovo, i zato odrasli skroz drugačije reaguju kada čitaju, to im se ostaje nekako i krivo, nekao šta je sad, jadna ona, eto ja sa svojim decom moram sad da pričam, i mislim i jeste, stvarno jeste tako, zato što izbjegavanje takvih tema, smrti, gubitka, tu je sad, ja kažem, postoje 2 tabu teme u književnosti za decu, smrt i seks. I to je, i sve okolo toga. Da, mislim, dosta u stranoj književnosti ako se govori o smrt, sad su i ono... Da, pa ima toga koliko. Da, ali, da, možda domaći ne toliko, ili bar ono što je prevedeno i o čemu se bave, ili o čemu se bave lektirama i tako dalje u školama. A, znači, imala si feedback od dece i od roditelja, što se tiče knjige? Da, deca nisu, možda su malo bila uplašena, ali ništa to njima nije tužno toliko. Što se meni baš dopalo, a odrasli svi su plakali, da. Dobro. To stvarno jeste i razumem, naravno. Da, okej. Ne znam, ja sam htjela isto da pomenem jedan od romana, pored tvog romana koji sam čitala i koji je baš, mislim, drago mi je da će da postane i ekranizovan nekada i baš me sad zanima šta je tu, ali dobro, nemoj da spojluješ koje su to razlike i šta će biti, kakav je kraj. Isto, mislim, jedna od mojih preporuka jeste sad od Želimira Periša, roman Mladenka Kostonoga.
on isto sad dosta je popularan. Mislim, to je neki žanovski, onako hibrid, ima svakakvih elemenata i onako dosta i feministički, Veštica je kao glavni junak, ali nekako Veštica je više Teri Pračetovska Veštica. Dobro. Nije baš nema tu mnogo mađije i ne znam ti ni ja, nego je više kao tu sad neka vrsta psihologije, travarstva i ne znam ni ja i dosta onako pobunjen je onako roman, onako dosta onako postiče, prikazuje neko društvo, prikazuje to u prošlosti, znači recimo to je sad, ne znam koji, 18. 19. vijek, ali je kao prosto, mislim, ta patrijarhalno naravno društvo i sad to je neke vrste pobune i uopšte pokušaja da se nešto promeni, ali mi je isto zanimljivo to i sad ne znam, to sad ću da odem potpuno neku drugu stranu, ali dobro, recimo u tom delu u romanu ima deo gde kao kada čitaš, ti možda znaš kako se to zove, možda i žanrovski, kao kad imaš roman, kada čitaš pa onda recimo kaže, ne znam, daje tebi da, kao čitatelj, da budeš involvirana i da ti izabereš kraj. Odnosno, interaktivni. To, da, ali nije baš kraj, nego ajde, ovde nije baš kraj, ali kao kraj tog poglavlja. I sad, ne znam, imaš, ne znam, ako izabereš ovo, idi na stranicu broj 67, ako izabereš ono, idi na stranicu broj 74. Sad znam da je, to je baš dosta popularno sad u videoigricama. Mislim, inače je popularno u videoigricama, kao znam da recimo sad neki prijatelj igra istu igricu 8. put, ali bira kao drugi scenario. Mislim, bira drugu, kao ne znam, drugi put, drugi izbor pravi i onda mu se drugačije završi ta igrica. Ali dobro, što se tiče ovog romana, ja sam umrla svaki put. U stvari postoji, mislim, kao ti izabereš šta će se desi, ne znam, napadaju te tamo neki vukovi i kao šta ćeš da uradiš ovo ili ono. Svaki put sam umrla, znači gde god da odem, samo postoji jedan nit narativa da kao preživiš, a i tu nekako i ne preživiš, do pola preživiš, jer na kraju ispade kao da li možeš da se oporaviš ikada od traume. Samo može li malo ovo da bude optimističnije? Da, pa nažalost, da. Ja mislim da nema oporavka od traume u onom smislu kako ljudi to zamišljaju, da se to kao nekako odcepi od tela. Mislim da je trauma uvek deo tebe i prvo samo živeti s njom. Ali ja baš volim te kao pesimistične narative, jer nekako su oni začuđujuće utešni. A što se interaktivnosti tiče, mislimo, dobro, meni je i doktora će biti, mislim, kada ja budem odradila konačno, i jeste zasnovna na interaktivnoj predstavi, do duše, koja vuče te elemente baš iz gaminga i baš mi je to mi je negde referenca. Sada postoje sve više ovi filmovi koji, mislim, sve više, zapravo nema ih toliko jer nisu se baš pokazali uspešni, koji su interaktivni, gde je moguće birati ne samo krajeve, nego te kao postupke. Ja mnogo volim i skoro sam pisala, pomagala sam kolegi, to je njemu za ispit, on je montažer, interaktivni film snimaju na 4. godini, čini mi se, i onda se piše, i mnogo se zanimljivo je pisati taj interaktivni scenarij, zato što imamo to granjenje koje kao krene u jednom trenutku, i onda imamo, na primjer, A liniju koja je najduža, pa onda B koja je malo kraća, C, D, F i tako dalje. I onda to deluje užasno komplikovano i daje tu lažnu, mislim, to je iluzija kontrole, koju čita od glasa ili kogod ima i vi mislite da birate stvari, a zapravo sve vreme neko drugi to kontroliše, što je meni zabavno ovako, zašto tako i svet funkcioniše. I prosto, eto, to je mala neka razmahanost, pa kao i u igricama, mada igrice s ovim otvorenim svetom, open world koncept, tu stvarno može da se istražuje opet u granicama toga. Meni ovaj Hogwarts Legacy prvi mi je pao na pamet, gde možda se leti na ovoj metli tu 100 sati, a da se ne izvrši ni jedan quest i prosto zato što je lepo. I onda ljudi stvarno to rade i stvarno uživaju, što je dokaz, mislim, koliko su video igre. Ja stvarno zagovaram to, mislim, ravnopravne, ne možda još, ali nam se će biti i sa filmom, i sa serijama, i sa drugim umetnostima. I mene užasava, pošto ja imam stalno te susrete s decom, sa čitaocima i tako da, mene užasava kada se plasira ta ideja i to obično, mislim, verovatno iz brige i nekog, ne znanja namernog, nego prosto kad kažu pustite te telefone, nemojte da igrate te igrice, ali možda je bolje da odrasli neki ili neki nasljednici samo priuče da vide šta su te igrice i koliko mogu da budu kvalitetni, koliko je tu dobar storytelling, koliko je ono
ne znam koliko može hipnotišuće da bude. Ja ne znam, ja sam gledala, moja najbolja drugarica igra ovo Ghost of Tsushima, ja sam gledala ceo gameplay kao film i tu pravim kokici, gledam nju kako igra. Mislim, to je nevjerovatno. Samo malo razumevanja za nešto što je takođe može da bude umetnost i po meni jeste, bez da se tako odmah nešto karakteriše, ovo je nasilno, nemojte to da radite, što opet i nerazumevanje sada prikaza nasilja uopšte, pa evo i u tom horror žanru, gde prvo što će reći odrasli, nemojte gledati, to je odvratno, to je nasilno. Da, to je uvijek kao kritika u stvari. Ali tu nema kritike, tu nema argumentacije, nema ničeg, to je samo nasilno. Tako je, koje su takođe nasilno. Ali i zato volim horor i mislim, zato što se on opire onom umetnost radi umetnosti i umetnost mora da bude lepa. I zato volim, mislim, žanrove pre svega, ali horor kao takav se baš se opire tome. I tvrdoglav je i ne pristaje da ga svrstuju to nešto lepo jer je on po defaultu ružan i uvek ću da ga branim i uvek ću biti da kažem, zagovornica horora i nadam se osoba koja ga stvara, odnosno u okviru njega. Ok, hvala puno. Mislim, sad otprilike i dolazimo do kraja razgovora. I pred krajem mi uvijek imamo neka pitanja vezana za preporuke. Pa ako imaš neke preporuke za bilo šta u vidu, ne znam, neke knjige ili serije ili filma ili igrice, ti šta god ti padne na pamet. Evo, sad ću da se setim i kao 5 minuta kasnije. Što se tiče filma, ja bih preporučila na sopstveno iznenađenje Smile, drugi deo pre svega, ali Smile i Keca i Dvojku, jer ja stvarno mi iznenadio pozitivno, jer sam ja pristupila tom filmu kao je to još jedan flik, prosto eto, za neko subotnje veče, ali Smile Dvojka me, ajde da kažem, oduvao, a stvarno oduvao. Doduše, ja sam otišla u 12 uveče da gledam u praznom bioskopu, tako da možda i to razlog. Ali apsolutno jedan, eto, fenomenalni prikaz traume, kad smo već to načeli. Sad što se tiče knjiga, evo sad sad mi ovo u glavi od Margaret Atwoodova Proročica koju čitam, stvarno je fenomenalno, nisam pri kraju sam, ali eto, već mogu slobodno da preporučim. Od igrice, evo taj Ghost of Tsushima, apsolutno. Pa onda to je, ali nadam se su ljudi to gledali, Blue Eyed Samurai, ova animirana serija, to je fenomenalno, ali to stvarno svima preporuka. Inače, ovo je ovako, to meni sad ovako dolazi u glavu. Ja apsolutno, nema nikakve sistematizacije, nikakvog reda, ne znam šta pričam, naravno od filmova, pa sam rekla Scream. Mislim, to je prosto klasika. Dobro, pomenuli su mi dosta djela, tako da okej. Ništa, hvala ti još jednom. To je to. Hvala tebi.